Domaćine, dobar dan, mogu da vas pitam? Kažete mi kako, kukuruz? Dobro je. Jeste zadovoljni? Jesmo i previše. Konačno ovo je rekordna godina, nemoguća. Konačno da nečim budemo neći zadovoljni. Neći da bude seljak zadovoljan, ali je otkupna cena slaba pa će... Jel tako? Na koliko ste... Da smo brali na 40 tara, preko 10 tona, 12 tona je pokupno. Bravo, koliko ste u proseku po hektaru da bude? Po 12 tona. 12 tona? 12 tona biće po hektaru. Evo ruka majstora, kako se zovete? Đorić Miroljub. I šta ste sadili, koju? 606. 606, da. Ovo je kao žuto zlato. Žuto zlato, da. Odlično. E, prikolite i ovo. Ovo je deda, ovo je unuk. Tri generacije. Tri generacije radimo i ono isto tamo. Bravo. I ovo je... A unuke, unuk se razume? Razume se kako. Dečko, a? Tako je. Mora, koji će razred? Završio. Završio? Srednji. Se odlučuješ da se baviš poljoprivredom ili? Pa možda li teško. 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 Jesi malo radio tu oko toga ili? Pa jesmo li, ali možda idemo dalje. Na, pametno. Dobro, jel imate još da berete? Imamo još hektar i pol. Sad oteramo i popodne. A ovo je mašina? Ovo je mašina. To je ovaj. Drugi ni radi. Berač. Ima neki beru rukama. Ne, ne, ovo, se... da, ovo samo hodni berač. I za koje vreme on to završi? Ovo to za pola sat, ovu parcelu od 20 mara. Puste tu mnogo ruze jake i sporo ide, sporo ide. Pšenica nije bilo tako dobro. Ma i dobro pšenica je bila dobro. Dobro, imali smo 7 tona. Ali ove godine specifično. Znate kako se kaže? Da vinogradi nije dobro. Sve zavisi ko kako pristupi poslu. Ako neko štedi, ako hoće da... Tako je. Đubrenje bitno i mehanizacija, obrada. Sve je tu bitno. Nema improvizacije više. Nema danas, nema sutra, nego mora kad treba da se radi, onda se mora. Nema improvizacije. Nema improvizacije. Samo nauka. Nema. Ovde, kod nas mi što radimo, nema improvizacije. Dečko, samo nauka. Jel' tako? Možda bi on mogao da upiše fakultet pa da... Može, poljoprivredni. Može, što da ne. To je neki plan, a? Tako je, što da ne. Dobro. Vidit ćemo. Deka kako se zove? Dragoljub. Dragoljub, prezime kako beše? Đorić. A ti dečko, treća generacija. Kako? Milan Đorić. Đorić je svaka čast. Svaka čast. I vama što neko našo za shodno da obiđe ovo šta se radi. Hvala Vera. Ovo komšije. Da. To je komšije. Kako rekao ste, gleda pomoći?